Dobar dan svima, pomaže Bog. Veliki pozdrav iz Njujorka za sve drage Banjalučane i bratski narod u Republici Srpskoj. Žao mi je što ne mogu da budem sa vama prisutan danas. Toliko lepih stvari sam čuo o Banja Luci, zapravo o banjalučkom teniskom turniru Challengeru, koji se već tradicionalno organizuje unazad mnogo godina, na kojem su igrali neki moji veliki prijatelji, na primjer kao Viktor Trojicki. Svi imaju samo reči hvale i ja se zahvaljujem kao teniser i kao neko ko zaista voli ovaj sport, što toliko ulažete i strasti i sredstava u sport, u razvoj sporta na našim prostorima. Challenger u Banja Luci je preživeo mnoge stvari, u okolnim zemljama se neki challengeri su se otkazivali, nisu organizovali svaki godin, međutim Banja Luka je uvek nekako opstala i na tome vam zaista čestitam i želim vam od srca sve najbolje ove godine. Siguran sam da će proći u najboljem mogućem redu. Želim sreću svim učesnicima i nadam se da se uskoro vidimo. Hvala vam puno.